Vespu iz 60 neke ili možda i 50 neke. Ne mogu sve sitne deliće, brdo deliće, ne mogu sve stavim u komoru. Sve mora bukvalno svaki deo u poseban stalak, znaš. U kojoj boji će se farbati? Nešto sivo, nemam pojma ni ja iskreno. I šta si rekao, iz koje godine? Da li 50 neka ili 60 neka. Uglavnom ispod 70 sigurno. Da. Znači neki kolega naš. Čekaj, imamo šta on ima ovdje od dijelova što mi nemamo. Dovezli smo Vespu u Novu Pazovu, autoreparacija Stevanović kod Miloša. Sad Miloše, pošto sam ja mislila da ja kad dovezem Vespu da će to odmah ići na farbanje, da ću ja da je pokupim za 2-3 dana, da će to biti gotovo. Ali sad čujemo tebe da tu prosto postoji neki proces koji mora da se uradi pre nego što počnemo farbanje. Da. Mora da se ispravi limarijski, sve da se dovede ono kako treba da bude, da se izvari šta treba, pa ide epoksi, pa se epoksi brusi, pa se gituje, pa ide filer, tek filer kad se izbrusi ide boja. A kaži mi šta je u planu za danas, šta ćemo danas raditi? Danas ćemo raditi pripremu za epoksi, sve ćemo išmirglati i povariti šta treba, da kažem, ili marijski srediti šta sve treba da bi išao epoksi. Ništa, ajde da krenemo da imamo kako će izgledati taj proces, pa ću te ja pitati sve što meni ne bude jasno u tom trenutku, a ti ćeš mi valjda odgovarati na moje pitanja. Da, krivo je ovo, znaš. I sad samo moram da stavim 2 šrafa ovde, da bih video gdje treba da ispravim. Gađa se sve, top. Od čega zavisi farbanje? Da li je do ruke ili je i do pištolja? Zavisi od materijala, zavisi i od pištolja, zavisi i od majstora. Jel moraš da imaš onako smirenu i preciznu ruku za to? Pa možda imaš i preciznu ruku, a i precizan pištolj. Dobro. Znaš, ipak sve mora da bude... Jel si ti precizan u tome? Kakav je pištolj? Pištolj je najnovije generacije. Onda je ostalo samo još ruku da testiramo. Ne kažeš da mi ispao? Ne možeš. Ćemo da im priđemo. Pa to je spalo. Pa da. Možda će i sad spasti, ali... Nisam bacila kao ti inače me da ubacim. Vidiš kako sad ovde, da kažem, rekao bi nima lep luft. Što ovde nije slučaj. Nije velika razlika. Kolika je? Pa možda 2-3 mm. Prođi vamo i drži za ovo negdje. Da kažem. Ništa više od toga. Sekund. Vrati. Da pustim?
da prođeš. A? Čekaj, pusti ja ću. Nisam rukavice ponovo. Ne idu izgleda nokti, ima istorija. Čekaj. Ova strana je baš dobra. Da li smo nešto uspjeli izgleda? Jesmo malo. Vidiš ovdje kako ima ovo nešto? Šta je ovo? Ovo guma, nije. Lim. Misliš na ovo gore? A to je neki lim. To nema veze. Još treba da ide malo. Da ga još malo ubedim. Znaš kako je bilo kad smo tek stavili, to je bilo ovdje nešto, Jasno. nije ležalo uopšte kako treba. Nemam puno. To isto. Pa, da. Možeš i ovo, ali ova nije, da kažem, nije za Vespe boja. Ova. Pa da, je li perla, to je Ali Škodina zato što boja. ja ne vidim ovdje nikakvu razliku. Ne znam da sam ja daltonista ili pogledaj. Da vidiš ti neku razliku? Čekaj, primećujem. Pa kako ne vidiš, da ova izvuče na crveno. Ima crvenu sebi. Ova ima možda i zelene. Da kažem, ova vidiš crne, vidiš da nas siva uče. Ma de, meni to sve isto. Bukvalno ćemo ovako, prvu koju izvučemo, u ovu ćemo. Znaš što ovo vuče? Ne znam, Ovo je čisto belo. nije. Nije, a? A nije, ide malo crne, možda malo Evo, okjera. u ovo ćemo farbati. Wow. Da. Pa pazi, možda i jesi u pravu. Sigurno sam upravo. E, ako si u pravu, onda ćemo te poslušati farbom u tu. 268. Ovo je mnogo bijela za oble, da kažem. I prvom za tu godinu, a drugo mislim da više ova malo. Ajde, poslušaj ćemo te. Rešili smo i to. Kažu, gledaj da uspe var.
Spavao ti negdje? Pestol ti je broj 1 za osisivače, za šlajferice. Znači to je njemački brend, ali ono... Mislim, možda Amerikanci imaju nešto bolje, ali... Nemam pojma. Ali za Evropu Pestol je... Keva i čast. Može na poklon jedna šlajferica tamo iz. Od sponzora. 180 granulacija. Pred epoksi. Sad se ovo skoro i ne vidi, ali može se vidjeti.